Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Naša večerašnja tema jeste antropologija borenja, a naš specijalni gost za tu temu jeste profesor Zoran Ćirković, profesor borenja na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vaš u Agape. Iako će možda nekim gledalcima koji su pratili do sada Agape biti čudno otkud ova tema, mi ćemo im, ubeđen sam, dokazati da i te kako imamo o čemu da pričamo i da se sve to povezuje i sa onim temama koje je Agape svih ovih godina obradio. Vi ste napisali upravo jednu knjigu, između ostalog, imate koliko, preko 20 knjiga? 26 knjiga. 26 knjiga. Antropologija borenja, život i dela šampiona koje sam trenirao. E, mi ćemo upravo tako i kroz podsjećanja na sve šampione koje ste vi proizveli, gde će sigurno biti akcenat na Mati Parlovu, Bečanoviću i Pantiću, zato što manje više o njima stalno pričam u toj knjizi i preko njih sam bukvalno i prvi put, ja sam autor antropologije borenja, premda postoje različite vrste antropologije borenja. Tako da bit će mi drago da porazgovaramo o svemu tome i normalno na sva pitanja koje mi budete postavili daću vam odgovore one za koje smatram da treba da gledalci i slušalci čuju. Pa evo, ja dok sam čitao ovu vašu knjigu, ona je tu jedan uspešan melting pot, što bi rekli, filozofije, psihologije i normalno ono što je najvažnije, vašeg ogromnog iskustva iz sportskog i trenerskog poziva. Tako da odmah na početku mi je privukla pažnju jedna rečenica, kažete, ako su borenja antropološka disciplina, onda je visoki sportski stvaralac umetnik koji sagledava vlastiti unutrašnji život. E, ja bih krenuo od toga. Dakle, šta je vaša prva premisa kada krećete u rad sa nekim mladim čovekom da ga osposobite da bude vrhunski borac? Prvo da vam zahvalim što ste me pozvali u ovu emisiju. I gledajući vaše emisije, ja sam se često puta pitao da li bi mogao ja da gostujem i da budem gost vaše emisije. Eto, vi ste, igrom slučaja, smo stupili u kontakt i baš mi je drago zato što u vašoj emisiji vi pretežno obrađujete teme koje su ljubav, agape, druženje, neki razgovori, a u stvari čitav život je takav. Znači, da li se družimo u kafani, da li se družimo u nekoj sali. Prošlu emisiju sam gledao pa je Pera Kralj pričao kako su oni imali svoj šank na koji se oni druže. Ja imam moju salu, imam moje studente, imam moje sportiste. Tako da na neki način sama ova emisija bi odgovarala 99,9% ono što vi tražite. Sama borenja, ona imaju svoju tradiciju i bukvalno mi kad se rodimo, mi smo rođeni borci, jer je u našem genetskom kodu zabeleženo to. Znači, mi smo rođenjem na sve donosimo šaku koju kad stegnemo u pesnicu, mi već imamo jednu vrstu oružja. E sad, u antropologiji borenja ja mojoj govorim o svemu tome, premda sam u mojoj teoriji borenja o svemu tome napisao i o svim tim detaljima bukvalno razradio gotovo do detalja sve ono što se dešava kod čoveka kada se rodi. Jer kod nas na fakultetu, a i sportisti, izučavaju sve te discipline. Znači, morate da imate dobrih 5 disciplina u glavi da bi mogli da komunicirate sa bilo kim. Evo, ja sad sa vama ili sa bilo kim. Znači, kod nas anatomija se izučava, koja je vrlo bitna, psihologija, biomehanika, izučava se fiziologija i biologija. Sve te nauke, one su na neki način uticale da možemo mi sad o svemu tome da pričamo. I bukvalno ceo čovekov život se sastoji u tome. Znači, stalno u nekoj priči, u nekim razgovorima, u nekom poboljšanju. U borenjima je to izraženo zato što imate i spoljašnje i unutrašnje efekte. Bukvalno više nego kao kod vas u emisijama koji stalno pričaju o nekom unutrašnjem. U borenjima se to vidi. Zato što u borenjima u jednom hiljaditom delu sekunde vi bukvalno ovo o čemu ćemo vi i ja večeras da pričamo doživljavate. I ljubav, i mržnju, i bol, i izdržljivost, i patnju, i da ste nepripremljeni, i da sami sebe mrzite, i da sebe obožavate, i da čujete publiku, i da čujete tamo neko ko vam dobacuje.
i da ste ljuti na sebe i da kažete neću više ovo nikada mi se desi. Znači, to se dešava u jednom milionitom delu sekunde. A o svemu tome se čovjek priprema godinama, da ne kažem po dve decenije. Neki sportisti su i 40 godina u tome. Tako da na neki način borilački sportovi bukvalno mnogo utiču na sazrevanje čoveka. Da li svesno ili nesvesno. Znači, čovjek kada se rodi, on je donao na sve neki genetski potencijal. I taj potencijal, data mu je šansa da se razvija. Kako će on da se razvija? To sad sve zavisi od spleta okolnosti. Ali čovjek nagonski, prirodno u svom kodu ima sve to zabeleženo. I ja u mojej teoriji čak govorim sa one biološke tačke gledišta da prvi udarci čoveka su u stvari udarci rukama i nogama i to je već neki boks i neki karate ili tekvando. Zato što malo dete dok je kod majke u stomaku, posle 3 mjeseca kad oživi plod, on već udara. Znači udara nogama, rukama i ja idem čak toliko, meni se profesor biologije smeje, kaže ma nemoj to da radiš. Ja kažem da, ja sam zastupnik toga, zato što čovek već tada počinje da se bori. I bukvalno cela čovekova životna borba je u stvari da zadovoljite ekstremitete, ruke i noge. U borenjima se to najviše zadovoljava. Znači, borenja isključivo zahtevaju da budete kompletni. E sad, postoji tu jedna velika, postoji jedna velika šansa koja vam je data da posle određenog vremena vi dobijate određene automatske radnje koje sad ne možete da dižete na neke nivoe do prskanja, do pucanja, do ne znam do kojeg nivoa. Znači, poslije jednog određenog vremenskog perioda, kao i u životu, vi uđete u taj takozvani neki stereotip. I taj stereotip u svim sportovima, ne samo u borilačkim, je ubitačan. Poslije tog određenog vremena, onda sportista, ako ima dobrog, kvalitetnog, učenog, pismenog, stručnog trenera, on počinje sa njime da komunicira i dobija polako da sazreva iznutra. Taj period, dobar trener mora da gaji, da čeka čak 10 godina. I to je najteži period. Znači da vi kad vidite malo dete, kad vidite sportistu, kad ga dobijete i kad otprilike izmerite njegov potencijal, treba da kažete da će za 10 godina onda bude prvak sveta. Ja sam imao sreću, zato što sam došao da studiram ovaj fakultet na kome sada i radim. Imao sam sreću da sam imao divne profesore, imao sam sreću da sam radio sa ljudima za koje se nije znalo da će budu vrhunski sportisti i šampioni. Imao sam sreće da i dan danas učim, a onda sam toliko mnogo učio da se to graničilo sa ludošću. Znači, sve je to jedna lepa smesa i sve je to rezultat svega toga da ja sad mogu ovdje sa vama da pričam i da pričam sa mojim studentima i da držim praktične časove i da treniram koje kakve sportiste i vrhunske posebno sportiste. Tako da sve u svemu u antropologiji borenja ja govorim o čoveku i o sportisti od njegovog rođenja pa sve do onog trenutka kad on ostavi sport kompletno ceo njegov život, ali ne izmišljen život. Znači, život kako je on stvarno to živeo. I to je istina i to je nešto što može najlepše da se desi bilo kome. Ali poseban akcenat stavljate osim toga da on mora da trenira, da svoju fizičku spremnost podiže na najviši mogući nivo, dobro, da paralelno sa tim mora da razvija i svoj unutrašnji život, da paralelno s tim mora da razvija svoju moralnost, gdje kažete da je to upravo jedan susret protiv svoje prirode. Znači, za moralnost, za taj viši stepen, za duhovni život, on mora da nadvlada svoju prirodu. Hrišćani bi rekli palu prirodu. Da. Pa zato što mala deca imaju šansu odmah od rođenja. Znači, negdje tamo u 4., 5. mjesecu on počinje da se diže na stomak i počinje polako rukama da osposobljava svoje telo i toga nagon tera da radi. I on tamo negdje u 6., 7. mjesecu već trči četvoronoške. Znači, ruke, noge počinju da rade svoj deo i preko mišića on počinje da razvija svoj mozak. Onog trenutka kad dete ustane i kad počne da hoda, on tog trenutka prvi put u životu nesvesno ukapira da kad je stao, i to je božanstven trenutak i to u filmovima se prikazuje i to u biologiji je nešto što je dato samo čoveku. Na neki način on tada počinje da istražuje. I počinje da ide da luta, da gleda i ceo život je u stvari jedna vrsta istraživanja. Kada dođe negde u 6., 7. godinu i kad počinje već ozbiljno da se bavi negde nekim sportom, da li ga roditelji vode na plivanje, skijanje, pešačenje, planinarenje, uopšte nije bitno. Ili ga dovedu u salu gdje će on da počne da uči borilačke sportove.
Borilački sportovi razvijaju nešto što ne može ni jedan drugi sport na svijetu da razvije. Zašto? Zato što u borilačkim sportovima imate živog čovjeka ispred sebe. U svim drugim sportovima su sprave, da li je lopta, kugla, da li je to neka sprava gimnastička, bilo koji drugi predmet. Ovdje je predmet bukvalno živ čovjek koji pruža otpor za koji vi ne znate šta će onda uradi u bilo kojem deliću sekunde. I sve vrijeme u borilačkim sportovima vi želite vašeg protivnika da umirite, da ga na neki način pripremite, da možete da ga bacite, a on vam vrši maksimalnu obstrukciju svega toga. To u nijednom sportu na svijetu ne postoji. Zašto ovo pričam? Pričam ovo zato što mala deca genetskim kodom imaju to zabeleženo. I vas ne treba niko da uči kad ste mali da udarite dobar šamar, zato što vi to nosite u sebi. I kad krene neko da vas udari, vi zažmurite, sagnete glavu i dignete ruke, branite instinktivno određene delove tela, zato što se tu nalaze tačke koje su vrlo osjetljive i nanošenjem određenog jakog bola na te tačke dolazi se u stanje gdje možete da izgubite i svest. E sad, zašto borilački sportovi imaju dobar uticaj, o čemu ste me vi pitali? Imaju dobar uticaj zato što mala deca, dolazeći redovno na treninge, družeći se u toj sali gdje ima 30-40 istomišljenika, oni polako dobijaju informacije koje bukvalno iznutra teraju to dete da ono razmišlja. Šta to znači? Znači kad ga njegov neki drug dole baci na strunjaču i onda ga drži na leđima, a trener kaže da treba da se oslobodi, onda on počinje da proba da se oslobađa, ne može da se oslobodi i onda on tog trenutka dobija saznanja da je taj njegov drug jači i da on sad mora da traži poziciju iz koje može da pobegne. Ako ga drug njegov guši, on poslije 10 sekundi osjeća da će da umre, onda on druga udari i kaže predajem se. Ako mu drug izvuče polugu gdje ga kontroliše, on će da kaže nemoj, to boli. Tog trenutka, kad sva ta iskustva koja on dobije u sali prođu kroz njega, on počinje polako da iznutra sazreva i to je nešto što je najlepše. U borilačkim sportovima je najlepše kad trener u saradnji sa svojim takmičarom, kad počne tako od malena, ovakve razgovore kao što vi i ja vodimo, na neki način u tim razgovorima bukvalno to malo biće poslije 15-20 godina sazreva u dobrog, kvalitetnog borca, u čovjeka koji je naoružan svim, a pre svega naoružan je mehanikom koja se ispoljava spoljašnjim kretanjem i sa unutrašnje snarem tim takozvanim duhovnim kretanjem. I to je nešto što je najlepše. Vi kažete da je teorija borenja u stvari ljubav prema mudrosti. Kažete mudracu kao najsrećnijem, najmoćnijem koji opravdava i želi da ponovi sve što biva u prirodi, ljubav prema jednom stanju, prema osjećanju duhovne i čulne savršenosti, potvrđivanje i odobravanje koje potiče iz preplavljujućeg osjećaja borbene stvaralačke moći. Da. Potom kažete da se oblast teorija borenja može svesti na pitanja šta mogu da znam, šta treba da činim, čemu mogu da se nadam, šta je to stvarno dobar borac. To su filozofska pitanja. Jesu. Pa znate šta, nekada je bila ta takozvana peripatetička škola. Znači, nekada u 4000 godina sportisti u staroj Grčkoj, znači u Atini i u Sparti, su se družili sa filozofima i na neki način oni su tu vežbali i stalno su pričali. Bukvalno ceo dan su to radili. Ovako kao sad što vi i ja radimo u ovom kratkom intervalu, oni su to sve vreme radili onoliko koliko su trajali. Tako da na neki način, govoreći o svemu tome, ja sam želeo da kažem da čovjek trenirajući i vežbajući bilo koji sport, on dobija jednu vrstu određene energije koja bukvalno budi hemizam u čovjeku preko krvi i on dobija jedan kvalitet koji se ne vidi, ali taj kvalitet iznutra polako strujanjem kroz naš kapilarni sistem na neki način kupa mozak i mozak se obogaćuje, dobija nova saznanja, mozak dobija određene podatke koji sad preko njega govore telu šta da radi u određenim situacijama. Sve to što se dešava u sportu, vrhunskom ili rekreativnom ili nekoj aktivnosti, možda budete zanatlija, najbolji na svetu, može da izvrši neki transfer na vaš život. Znači, malo dete koje se bavi, ne mora da bude prvak sveta, ne mora da bude vrhunski sportista, ali kad prođe onu fazu sazrevanja, dođe negdje u 17., 18., 19. godinu, kada prolećne vode u čovjekovom organizmu počnu da ga ganjaju i on bukvalno ulazi u tu fazu koja je najgora faza, u stvari je najbolja faza kod čovjeka,
jer on ulazi u fazu puberteta i ona traje jedno određeno vreme. Tog trenutka borilački sportovi bukvalno može da izvrše dobar i pametan transfer. Znači, on vežbajući borenja dobija to unutrašnje saznanje do koje granice može to da radi. Znači, ako se zaljubio, neće da ode pa da se popne ovde na Beograđanku, da skoči, da se ubije, pa neće da seče vene, nego će, zahvaljujući onome što je dobio na borilačkim sportovima, da redovno dolazi uveče, da trenira sa svojim partnerom, da je socijalizovan, da je izgubio nešto što druga deca ne gube, da se ne srami, da se ne stidi, da izgrađuje svoju ličnost onako kako godine zahtevaju, on će to vrlo lako da prebrodi. Tako što će da uzme trenerku, da ode da istrči jedno 2-3 kilometra, da se dobro preznoji, možda u šumi malo da se izviče, da izbaci tim kricima i sebe tu negativnu energiju, da se lepo istušira 15-20 minuta, da izdahne i da kaže dobro, idemo dalje, šta ću dalje da radim. Znači, u tom smislu borilački sportovi imaju dvostruko dejstvo. Znači, i bukvalno i svi drugi sportovi, oni vrše transfer. Transfer na pozitivno. I to je ono gde čovek saznaje o sebi. Koje su to njegove granice? Jer čovek se svaki dan ispituje i svaki dan je na testu. U borilačkim sportovima vi imate najrealniji test. A test je kad uđete na ring, uđete na borilište, imate svog protivnika, sudiju, pravila po kojima treba da se borite i onda ste vi u stvari prava ličnost. I borilački sportovi su jedini gde vi možete da vidite kakvog je karaktera ličnost. Zato što karakter se formira od malena, a formiranje traje sve do 24. godine. I to je mnogo teška priča, ali bukvalno svaki čovek u tom sazrevanju dobija to za šta se trudi i on to osjeća da treba da uradi. Ako mu se ne pružaju takve šanse, onda će on uvek da bude malo osakaćen, malo će da bude hendikepiran u tom smislu. Evo, ajde već da krenemo sa pričom malo i o Mati Parlovu, pošto je on paradigma svega toga što vi sada pričate. Ja sam se po prvi put sad malo više upoznao i sa njegovim životom i njegovim mislima. Mate Parlov, malo ko zna verovatno da je govorio tri jezika, da je čovek koji je završio fakultet, čovek koji takođe je znao nekoliko pesnika na pamet, na primjer Tina Ujevića, sve pesme je znao na pamet. I kada se pročitaju njegove misli, čovek stvarno kaže da ispred sebe ima jednog intelektualca, filozofa, a s druge strane i genija sportistu. Jer, kako vi kažete, mogu svi da budu i obdareni i talentovani, ali najveći šampioni... Moraju imati talenta za rad. Ali šampioni ipak se rađaju kao genijalni ljudi. U pravu ste. Pa znate šta? Naše prijateljstvo je slučajno nastalo, igrom slučaja. Ja sam došao da studiram na fakultet, bio sam na prvoj godini i reprezentacija je došla bokserska na pripreme i ja sam se tu slučajno našao, došao sam da gledam treninge gde je reprezentacija obavljala u našoj sali gde smo mi držali nastavu i mene je to interesovalo od malena. Onda, kad se završio trening, mi smo izlazili napolje, on me je pitao, izvini da te pitam, sutra nam je dan kada ne treniramo ništa, ne znam ovde, kaže, na Banovom brdu, da li ima negde neki bioskop, želeo bi da pogledam neki film. Ja sam kazao, ima dole Šumadija i nema problema, kad bi trebao da ideš ovo, on kaže, ajde sutra, negde oko 5 sati, mi smo otišli u bioskop i gledali smo film. I gledali smo jedan film, zove se Sjaj u travi sa Natalie Wood i sad gledam baš da je, on je obožavao tu glumicu, divan film sa Warren Beattyjem. Mi smo ga odgledali, vratili se i onda je to prijateljstvo tako počelo polako. Znači, ja sam studirao, bio sam na prvoj godini, kad sam završio prvu godinu, bio sam odmah demonstrator, moj profesor pokojni me je uzeo da budem demonstrator i onda je on dolazio tu od 365 dana, on je bio 250 dana na pripremu. I to prijateljstvo je tako negovano, ja sam studirao, gledao treninge, onda su me selektori i treneri tadašnje bokserske reprezentacije uzeli, ja sam radio sa njima i onda sam počeo da na neki način sebe osposobljavam da budem kondicioni trener. I sve vreme, znači od 69. godine do dana današnjeg, ja sam stalno učenik. Ja sam učenik, premda učim druge, ali sam stalno učenik. I igrom slučaja, kažem, mi smo jedan od drugoga učili. Znači, veliki je broj sati provedenih sa njim, veliki broj treninga smo obavljali u tom sportskom centru. Isto kao u ovom vašem studiju, taj sportski centar je bukvalno sad dinamo jedne pozitivne energije. Kao i ovaj vaš studij ovde, vi dovodite strašno dobre goste, pričate sa njima, ovi svi ovde koji su i koji rade sa vama, bukvalno i oni dobijaju na kvalitetu.
I to je u stvari život. Život je jedna reka, život stalno teče. I učeći se jedan od drugoga, mi smo polako sazrevali. Ja sam učio na mom fakultetu koji izučava sve ove discipline o kojima sam malo pre kazao. Imao sam divne profesore, od njih je većina su već umrli, ali su bili divni ljudi i od njih smo učili sve to kako bi trebalo da izgleda jedan čovek koji bi trebao da bude ovako nešto kao što sam ja. Na neki način on je hteo da bude najbolji na svetu i onda smo tražili šta je to što mi treba da radimo zajedno i bukvalno ja sam vežbao sa njim, on je vežbao sa mnom, ja sam vežbao na njemu. Mnogo smo grešili, mnogo smo radili, ali vraćam se na ono što ste dobro zapazili, to je on je bio rođen da bude prvak sveta. Znači i da je trenirao i da nije trenirao, ipak rađaju se šampioni. Znači rađaju se šampioni i talenat je samo jedan mali miligram čoveku dat. I ja govorim o tome da sportista, i kad mi dođe neko kad kaže profesore, ovo je najveći talenat kojeg smo vidjeli, ovo ono, ja odmah kažem da ne priznajem talenat, jedino priznajem talenat za rad ako ima čovek. Znači teškim, upornim, istrajnim radom sve možete da uradite. I bukvalno ceo život je takav. Znači nešto što je najlepše dato čoveku, to je čoveku da može da radi. I ako možete da radite 24 sata u borenjima, onda ste borac. Ako možete da radite 24 sata da pravite lepe ruže ili da pravite lepe stolove ili čaše, onda ste vi posvećenici svemu tome i treba to da radite. Znači svaki čovjek nosi u sebi nešto što ga krasi. Evo što je Mate rekao. Kaže, volim da patim na svakom mom treningu jer će mi posle toga duša biti slobodna i čista. Jeste. Znate zašto? Zato što jaki treninzi, jak, kvalitetan rad, on bukvalno uništava negativnu energiju koja stalno hoće da pobedi pozitivnu energiju. I to se kod sportista demonstrira na taj način. Evo navešću jedan primjer. Dok sportista trenira i trener mu da, kaže, idi pretrči 4 km za 19 minuta. I sportista krene da trči. I posle otprilike 2 km, kad podigne nivo svojih sposobnosti, onda nastaje hormonalni poremećaj. I onda ako pojača tempo, iako trener traži da bude za 17 minuta to vreme, onda nastaje strašna velika konfuzija u čovekovom organizmu. Onda u mozgu se javljaju dva đavola. I jedan kaže, imaš još kilometar, stani, nemoj, smanji malo tempo, nemoj da trčiš, šta će ti to? Ti imaš vreme koje ti je trener zadao. Drugi ovaj đavo govori, da izdrži još malo, ako ne izdržiš, stvarno nisi čovek, ti nisi rođen za ovaj sport. I sve vreme dok trčite, oni stalno komuniciraju jedan sa drugim. Ne mora to da znači u sportu, to možda znači da čitate nešto, da učite, možda radite neku čašu, pravite sliku, neku kao Leonardo da Vinci, nije bitno. Znači, bilo koji posao da radite, uvek vam je dilema i čovek u sebi ima dva čoveka. Jedan mu uvek govori nemoj, a jedan mu govori uradi. E, onoliko koliko imate snage i koliko imate dobre učitelje, koliko imate dobre pedagoge, koliko imate dobre roditelje, koliko imate dobro okruženje, koliko imate dobru ekipu ljudi oko vas, ukoliko imate nekog uzora, ukoliko imate milje gde možete vi to da radite, vi se razvijate u fenomenalnog čoveka. Znači, dobijate sve što je najbolje na svetu. I zato ja kažem, u toj knjizi tu i pričam i studentima kad govorim, ja kažem, ako želite da budete najbolji na svetu, morate da radite sa najboljima. Ako ćete da budete jaki, morate da radite sa jakim ljudima. Ako ćete da budete tehničari, morate da radite sa najboljim tehničarima. Ako ćete da budete pametni, treba da se družite s pametnim ljudima. Ako ćete da budete bogati, družite se sa bogatim ljudima. Jedino ako ste rođeni ružni, a sve ove osobine imate, a budete šampion, onda će oni da kažu on je ružno lep. I to će da bude isto jedan strašan kompliment koji stvarno za koji treba živeti. Evo ja ću sada pročitati jedan citat apropo toga što ste rekli. Kakav je to sve unutrašnji doživljaj borca jednog koji izađe, na primjer, na ring? Evo šta je Mate rekao. Kaže, pre svakog mog boks meča svestan sam da se moram razrešiti napetosti moga bića. Moju telesnu snagu, izdržljivost, odvažnost, postojanost, a isto tako i moje duhovne moći, jer se ja, iako žarko želim pobedu, moram pokoravati granicama dozvoljenog koje propisuju pravila boksa. Kada sam u ringu, onda sam mu predat svim svojim bićem. Radost koja je neodoljivo povezana sa ringom pretvara se u meni ne samo u napetost, nego i u uzvišenost. Raspoloženje mi je nestalno. A kako je za vreme same borbe? Tada se na trenutak zaboravlja na običan život.
U meni se istovremeno razvija raspoloženje i uzbuđenje kao usred neke velike misterije. Ono što je najvažnije, osjećam se samostalan, isključen iz svakodnevnog života. Partnera zamišljam kao nekog statistu u mome komadu koji ne sme nikako pogrešiti. Svestan sam da sve ovo što se zbiva u ringu pripada samo meni, a publika ima slatki doživljaj, estetsko oduševljenje koje je mešavina lepog, zastrašujućeg i tajanstvenog. Znam da ih tog trenutka vodim iz običnog svakodnevnog života u neki drugi svet, svet pobede. Znam vrlo dobro da posjedujem spremnost, znanje, veštinu, srčanost i ogromnu borbenu snagu. Mislim, veliki je citat, da ne preteram, ali... Pa znate šta, ja sam vam kazao odmah u početku, da onom jednom milionitom delu sekunde bukvalno se sve to doživljava. Znači, vi ste pripremljeni za jedan takav doživljaj. Znači, tu u tom jednom kvadratu koji je 5x5, gde imate samo jednog sudiju koji se kreće i koji je bukvalno neprimetan, vi ste bukvalno to što jeste. I tu se najbolje možete da ispoljite. I bukvalno vrhunski sportisti svi posjeduju tako nešto kao što Mate priča. To je jedan njegov esej. Mi smo u razgovorima od 40 godina stalno pričali ovako kao vi i ja. Da li u bilo kojem trenutku, da li je to sala, da li je to negde kad večeramo, kad doručkujemo, kad ručamo, kad putujemo negde, kad se zagrevamo, kad smo uvežbavali određenu vrstu udaraca. Tu su sati i sati vremena provedenih gde smo mi izmenjivali. I reč, ovo je sad u stvari jedna isto vrsta treninga, kao i ja sa što razgovaramo. Znači, u borilačkim sportovima je sve trening. Bukvalno je sve trening. I onaj čovek sa kojim radite u borilačkim sportovima, on mora da bude spreman na sve. A mora i da bude spreman da stalno uči, svakog dana da uči isto. Da bude uvek učenik i da bude učitelj. To je na neki način jedna velika, i to je jedno veliko polje koje je neiscrpno. Znači, ono je neiscrpno. Ovde je Mate pokazao koliko je široka ličnost bio. Pokazuje kakav je njegov odnos prema boksu, kakav je odnos prema samom sebi, prema protivniku, gde uvek kaže mora da bude u granicama dozvoljenog. Ali on misli o toj publici. Pazite, on govori o estetskom doživljaju. Zna da ih sada vodi u neki drugi život, u neki prostor pobede. Znate šta, on nije bio vulgaran. Mi smo radili puno na tome. On je prikazivao boks kao jednu vrstu umetnosti. Znači, on i kad je bila situacija gde je bio mnogo superioran, on to nije želeo da pokaže, zato što nije hteo da ponižava ni svog protivnika, ni sebe. On je dozirao i onoliko je radio koliko je to bilo potrebno. Znači, u određenim fazama, i on ima određene faze i sazrevanja i određene faze gde je prolazio kroz određena takmičenja, sve to, posle svakog tog završenog takmičenja, mi smo se trudili da to uvijek izanaliziramo do detalja i da bukvalno u nečemu još napredujemo. I to je ono gde borac sazreva. Bukvalno sazreva u tim pričama i razgovorima. Ova mehanika, ona uvek ostaje. Ona može da se popravlja vrlo malo. Ali ovo iznutra može da se menja i svakog dana možda budete bogatiji i bolji i bolji. I to traje beskonačno. Meni je krivo što ne mogu da živim 200 godina da mogu to sve da izučim. Mate je također govorio da je kroz boks u stvari savladavao svoj ego i borio se sa svojim strastima. Prosto ga je ta veština, plemenita veština. Pazite, zaboravili smo da je boks stvarno plemenita veština. Znate zašto je plemenita veština? Vi novinari to treba znati, evo sad ću da vam kažem. Plemenita veština je postala tek u 12. veku, zato što je do tada boks bio vrlo vulgaran. Nosili su se takozvani cestusi, ruka je bila obmotavana sa raznim kaiševima, metalnim šiljcima, drvetima i koje kakvim drugim sprejama. Da, surovo. I mečevi su se uvek završavali tako što je jedan od njih uvek bio mrtav. Onda je u Italiji čovek koji se zove Saint Bernardin, on je bio čovek opat, on je dekretom crkvenim zabranio upotrebu tih cestusa. I tog trenutka boks postaje plemenita veština, jer nema više tih ubitačnih udaraca, nema više tog krvavog boksa. I boks je tog trenutka bio unapređen, bukvalno je bio lansiran kao neka raketa. I onda dolaze određena pravila, dolazi do 17. veka i polako istorija boksa je u stvari istorija čoveka. Jer čovek kad se rodi, ja sam na početku razgovora rekao, znači ja stegnem šaku u pesnicu, ne treba niko da vas uči, vi udarite od ozgo, to je jedna vrsta udarca, zove se čekić. Čovek je tako opstao, on je bukvalno morao da se bije sa zverima i preko tih zveri on je polako i učio sve ovo o čemu mi danas
na neki način govorimo kao da je to neka vrsta umetnosti. I jeste vrsta umetnosti. Mate je to doveo do umetnosti. Da svaki njegov meč bude dobar doživljaj i da vi volite da ga gledate i da uživate u svemu tome. I svaki vrhunski meč i svaki vrhunski događaj u sportu je toliko prijemčiv, toliko izgleda prosto, a u stvari je vrlo složeno. Ta prostota je u složenosti. Ali zato treba puno vremena da se provede. Mnogo mora da se vežba, mnogo mora da se trenira, mnogo mora da se priča i mnogo mora sati da se vežbaju detalji za koje niko ne zna. I vi kad gledate taj doživljaj, vi bukvalno uživate u svemu tome. Znači, to je nešto što svaki sport treba tako da ima. I vrhunski sportisti bukvalno to i rade. Oni nam to prikazuju. I onda vi gledate i kažete kako je to prosto, majkom, kako on to lepo izvodi. To bi mogu i ja. Da, svako bravo. Se čini. E, to je ono. Najgora varijanta je kad krenete u složene kombinacije. One nisu dobre. Najprostija kombinacija, to je u stvari prirodna kombinacija, to je neki instinkt. To je nešto što mi nosimo. I sad, ali treba doći do toga. Znači, treba to mnogo vežbati, treba usavršiti, treba prilagoditi vašim dimenzijama, vašem... Konstituciji. Da, konstituciji i svemu tome. E, onda, to kad uradite, onda vi mehaniku vežbate, a iznutra sazrevate i to kad sjedinite, treba 10 godina. Da. 10.000 sati. Profesore, da kažemo nešto o razvojnom putu Mate Parlova. Prvo, vi ste jedno veliko poglavlje ovde namenili uslovima u kojima sportista se razvija. Da. I tvrdite da nikako ne valja apsolutni komfor koji je omogućen jednom sportisti. Ne. I to potkrepljujete i činjenicom da je sam Mate govorio da nikad ne bi to postao da se nije rodio u Puli, u jednoj siromašnoj porodici. Tako je. Gde je, eto, krenuo i putem ulice gde je čekao 12-godišnjak, čini mi se. Jest. Njegov prvi posao, da tako kažemo, je bio posao tapkaroš. Jest. Ispred bioskopske sale. Jest. I jedan od prvih konflikata je bio kada mu je stariji neki tapkaroš oduzeo karte, a Mate mu je rekao idemo iza ćoška da se oprobamo. Jest. Gde je pretukao tog starijeg tapkaroša. I valjda je tu negde i počela ljubav prema boksu. Pa nije. Znate šta, on je to nosio u sebi, on tada nije znao za boks. On nije tada znao za boks, a reći ću vam odmah da se on nikada u životu nije potukao bilo gde u kafani ili na ulici, ili da se potukao negde sa svojim drugarima. To deluje ovako stvarno kao nestvarno, ali je u stvari to istina. On je tada pokazao to što svaki dečak ima u sebi i nosi. To je ono što sam vam kazao genetskim kodom zabeleženo. On je tu morao zbog drugara, zbog ulice tamo gde je stanovao, zbog društva sa kojim je bio tu, zbog škole, će to da se priča. I tu se ne razmišlja. On je pokazao da je imao to u sebi. I to je možda nešto, to je nešto prvo. On je to meni pričao. I to je nešto prvo kad smo mi analizirali sve. Šta je, kako je, ovo, ono. To je nešto prvo. On je slučajno počeo da boksuje. Znači, kad je imao 16 godina, preko puta boksarskog kluba je bio stan njegove majke i njegovog oca. I onda oni su igrali fudbal i on je volio da igra fudbal. I on je dolazio i igrali su fudbal i kad se završi fudbal 20 minuta, onda bokseri ovi koji treniraju ulaze u salu, a on je odlazio kući ili je išao da se šeta, da gubi vreme. I onda su oni njega pitali, ajde, šta je s tobom? On kaže, pa ne treniram ja. Kaže, ajde, uđi unutra. I on kad je ušao prvi put u salu, on se fascinirao. I on je stao odmah u kontragard, znači stavio levu ruku nazad, desnu. I taj trener koji je trenirao tu, on je kazao, kako si to stao, ko te to naučio? On kaže, pa niko, ja gledam kako ovi stoje, jer on je to refleksno uradio. On kaže, nećeš moći u tom stavu, promeni stavi, probaj da boksuješ u desnom, vidiš, oni svi rade u desnom, jer trenerima je lakše da uče u jednoobraznom stavu. I šta je bilo? On je došao na sljedeći trening i ponovo je stao, ovaj ga izbacio napolje. I onda igra sudbine se umešala. Taj se trener razbolao i 6 mjeseci nije dolazio na treninge. Tu je njegov zamenik, trener jedan bio koji je bio mlad, on je bio Talijan. I on je bio kontraš, znači bio u levom gardu i završila se fudbalska utakmica. Mate isto odlazi, neće da uđe u salu. On kaže, ajde. On kaže, pa ne mogu. Kaže, ja ne. Kaže, uđi u salu. I on uđi. On kad ga je video, on se fascinirao. I onda ga je trenirao. I verujte, 20 dana je trenirao sa njim. Onda je bio prvi turnir u Italiju. Klub je Pula otišao. Boksovali su, svi su izgubili. Jedini je Mate pobedio. I to ga je u stvari ostavilo u boks. Znači, igra sudbine. I nešto što verovatno svaki čovjek to posjeduje. Znači, to su neki čvorovi života, to su neke stanice. Ali i ti uslovi, taj ambijent u kome je odrastao. Jest.
Vi čak tvrdite da sportisti, iako bi on mogao da ima savršene uslove, ne valja da ima uslove. Pritajano, skriveno mu oduzimati to i reći nemamo baš sve. Bravo, bravo. Zašto? Zato što loši uslovi teraju čoveka da se bori za bolje uslove i teraju da iz njega izbija kreativnost, da iz njega izbija ta energija i snaga koju nema, a mora da je skuplja, ulaže dvostruko više vremena. To izgleda kao da sam imao bolje uslove, bio bi bolji. Nije istina, verujte mi, nije istina. Čovjek je kreativan, pa najkreativniji ljudi su kad se zatvore u zatvoru. Nas ne može niko da natera da mi ne mislimo. Uslovi su nešto što je glavni pokretač čovjeka da može nešto od sebe da napravi. I to je ono što je najlepše kod čovjeka. A to je da moraš da se vratiš i da radiš. Težak rad. Znači, uslovi te uče da moraš mnogo da radiš. Svi oni koji mnogo rade, svi oni koji su posvećenici radu, svi oni koji su na neki način rešili da neki svoj san koji imaju odsanjaju, oni će to i da urade. Tako i Mate radio isto. On je rešio da to bude i to se desilo. Ali bez velikog rada ništa ne bi uradio. Ništa, verujte. Mi smo toliko radili, mi smo preteča, bukvalno ja sam sa njime učio i ja sam bio preteča i on u svemu ovome što se danas dešava u svetu. Mi smo to sve nekad radili u najprimitivnijim uslovima. Imao sam kameru, kupim pre 40 godina, Vernon, pa onda ukcine foto u Knez Mihajlovoj se razvija film. Mi čekamo 15 dana, onda dođe, ispravili smo ruku kad mu je padala ruka, onda kod mene u studentskoj sobi mi pustimo na velikom zidu i onda gledamo, on kaže, Bože, Bože, stvarno mi pada ruka. Jer on nije imao predstavu o svom telu, nije mogao sebe da vidi. Sad sportista ima i video, i filmove, i replay može da vrati, čak i pravila sad dozvoljavaju da sportski događaj ide nešto problematično da se vrati. U ono vreme nema šansi to da se desi. Onda smo mi gledali, ja i moji drugari, pa kao tablić kad igramo, beležimo koliko mu puta padne ruka, kad mu kažemo, on kaže, vi me zezate. Vi to pišete onako, ne. I onda smo snimili to. I kad je on video, onda ide druga priča. Onda smo izmišljali vežbe kako da ispravi tu ruku. Stavljamo rukavicu, pa papir drži ovde, pa onda razne vrste rekvizita, pa drugačije kretanje da bude. Pa to se satima vežba. Kao balerine kad vežbaju jedan pokret 10 godina. I onda vi gledate kako ona izvodi u predstavi Labudovo jezero gde Labud umire i ona, pogledate, ona bukvalno mislite da je to Labuda, to je u stvari ljudsko biće. Ali iza toga stoji ogroman rad, ogroman posao, sati i sati vežbanja. Svi vrhunski sportisti su u stvari umetnici, zato što oni to dovode do savršenstva. I to je ono što je najvrednije. Čoveku je dato i ti sad imaš nešto sa čime možeš da se zabavljaš celog života. Da, ali taj put je jako i trnovit. Ima je puno i kriza, iskušenja, padanja. Mate govori o tome kako je jedan veliki period proveo u stagniranju, kada je mislio da ne može više ni milimetar da napreduje. Kaže, gledam sebe u ogledalu, ne mogu ni ruke da dignem. To svi sportisti rade. Dobro ste primetili to. Znate zašto? Zato što dođe do jednog nivoa. Čovek se stalno penje na određene nivoe. I u našem životu, koji traje 80 godina, vi imate određene segmente gde imate tačno određeno šta možete da uradite, šta ne možete da uradite. Ako dete malo ne dobije šansu da do 12. godine razvije potencijal, on već ima na neki način hendikep. Mate je znao gde mu šta nedostaje. I mi smo to krvavim, velikim, stručnim radom nadoknađivali. I probali smo i tu stranu da popunimo nekako. Ali ono što je najlepše, To ne treba ne isticati. Oko toga se bukvalno sve i vrti. Ne možete, vidite, imate 10 tehnika koje možete da izvodite fenomenalno. Pa ni Leonardo da Vinci nije imao. On je imao najbolju ljubičastu boju na svetu. I njegov učenik koji ga je gledao, on je stalno gledao i beležio je kao Leonardo crvena i plava, crvena i plava, onda je dobio ljubičastu. I on ga je gledao i beležio i tako 3 meseca. I Leonardo to primeti. Ode iza zida, pošto imao sliku, iza te slike je bila rupa i on ga gleda. I on gleda, ovaj uzme 3 puta crvena, 2 puta plava i stavi tamo i vidi, nije to ta ljubičasta boja. I onda pita Leonarda, majstro, kako vi to radite? On kaže, ne znam. Pa kaže, kako ne znate? Pa kaže, ne znam. Pa vi kaže, radite boju, ja sam beležio. On kaže, nikad ja to ne beležim. I onda je pitao Leonarda kako. Leonardo je kažu da je to naučio od njegove majke. Jer njegova majka kad prži krompir, on je gledao, ona posoli pred kraj kad treba da se isprži krompir, ali onda naknadno uvek uzme i strese ruke ovako. I onda je on pitao, kaže, mama, pa šta to radiš?
Ona kaže, ne znam, ali to daje, kaže, ukus jelu, to kad ja istresem ruke. E, to je u stvari. Svaki trener mora to da ima kod sebe. Mate je govorio takođe o toj intuiciji da, iako je imao svoju pripremljenu taktiku, da on ipak kada uđe, on ima razrađeno, evo, u jednom delu kaže, ring, ta četvrtasta džungla me neodoljivo privlači. Već po ko zna koji put sam ponovo u njemu sam sa svojim protivnikom. Borba na znak zvuka gonga počinje. Odmah pokušavam da pomoću mog desnog direkta upoznam što je moguće pre protivnika. U isto vreme tada upoznajem napad protivnika i njegove odbrane, koju vrstu kontraudarca voli da primenjuje, kako voli da se kreće. Ima tu i negdje deli da... To se sve dobije. Znači, velikim vežbanjem, velikim brojem sparinga, velikim brojem borbi, vi u stvari stalno napredujete i obogaćujete se. I vi dobijate iskustvo. I to iskustvo je nešto što je nemoguće na drugi način da se dobije. Svaki čovek preko svojih pet čula dobija iskustvo. I nema vežbi za iskustvo. Iskustvo mora da vežbate vi, ne mogu ja da vežbam. I tuđe iskustva ni za koga ne važe. U borilačkim sportovima je to što je najdragocenije, zato što prolazite kroz lično iskustvo i tu nema ispravke. Nema ispravke. Evo, pronašao sam šta kaže. U samom ringu misli ne smeju nikada da lutaju. Protivnika uvek treba nadvisiti dostojnim ponašanjem. Razlog za to je osjećaj časti. Taktika se, po mom mišljenju i dugogodišnjem ringovnom iskustvu, ne može potpuno do detalja pripremiti unapred. Nju uvek stvaram nadahnućem u toku same borbe. Posjedujem veliku moć borbenog zapažanja i procenjivanja, te na osnovu toga nastojim da racionalno kontrolišem situaciju na ringu u svakom trenutku borbe. Malo pre smo o tome pričali, a to je bukvalno to. Znači, svi veliki treneri i svi veliki sportisti, oni posjeduju nešto što može da razvijaju. Oni su imali taj potencijal u sebi. Ona borba kad je on one karte, to je bio znak da on u sebi ima potencijal. I on je sad polako godinama razvijao taj potencijal u sebi. I on je obogaćivao sebe. I bukvalno hemizam krvi je menjao. Znači, krv se menja i struktura se unutra menja. Jer, rekao sam da u 24. godini se karakter formira. Do 24. godine morate da znate kad prestaje rast zglobova, kad prestaje rad srca, kad prestaje rad pluća, kad se formira kardiovaskularni sistem. Koliko je to potrebno da se mozak formira? Koliko je to potrebno da vi pretržite 1000 km i da dignete 1000 tereta i da uradite toliko i toliko mečeva pa da budete najbolji na svetu? Znači, tačno postoji granica neka ispod koje ne može to da se desi da uđete u to stanje. Znači, da bi ušli u to stanje, morate prvo sve ovo da ispunite. Apsolutna posvećenost. I onda vi, kako kažete, na jednom mestu, kao bljesak munje dolazi ta intuicija. Jeste. I ti znaš šta treba, u stvari, kao i da ne znaš, nesvesno možda to obavljaš. E, trener to mora da zna kad treba da kaže. Vi imate dete, evo ja imam decu i studente i sve. Znači, u nekom razgovoru, u nekoj priči, vi morate da osjetite i morate primjerom nekim da utičete. Ja imam ćerku, ja je vozim pred 3-4 godine i dan ovakav, baš kao što je današnje, ovako inje, sve ovo, ono, ja je kažem, vozim je kolima, ja kažem, šta vidiš, Mašo? I ona gleda. Pa kaže, tata, ništa ne vidi. Ma šta vidiš, ja kažem. Ona ništa. Ja zaustavim kola, na sred autoputa sa strane. Izađe napolje, ona sad kao, šta je, šta je? Ja izađem, ja kažem, stani. Ono zamrznuto, drveće, zamrznuta trava, inje, fenomenalna slika. Ja joj kažem, vidi ovo, Mašo. Ona gleda, kaže, tata. Od tog trenutka, moje dete, kad vidi čašu, ono vidi da li ona lepa, da li kakav oblik ima. Znači, ja sam tog trenutka nesvesno, verovatno to posjedujem u sebi, i kazao to mom detetu. Tako i trener isto, kad ja u radu sa Matem, mi smo imali trenutke kad bljesnete kao munja. Kažem mu, Teo, ne smeš to da radiš. Zašto? I onda mu kažem, on kaže, tačno je to. I onda smo mi to vežbali, dok njemu ne uđe. Jer znate šta, ovo sad ja vama što pričam i vi mene što pitate. Znači, da bi bilo kome nešto objasnili, da bi bilo koga nešto naučili, prvo meni to sve mora da bude jasno. Znači, ja moram prvo sebi da objasnim i da to uvek znam da objasnim bilo kome na svetu, da pokažem i onda pričam nekom drugom. Mi smo jedan drugome objašnjavali i pričali satima. I ja imam takav poziv da bukvalno svaka generacija studenta koja mi dođe, to su sve novi studenti,
novi učenici na koje ja isto učim. Koliko oni uče od mene, ja od njih više naučim. I posle određenog vremena ja onda uzmem to, ja sam dosta tu revnostan, ja zapišem i onda obrađujući teorijski to sve, ja u stvari na neki način zabeležim i to je u stvari meni i zadatak da tako nešto radim. I to je najlepši posao na svetu je da radite sa ljudima. Radite sa sportistom, radite, on je go ispred mene i dušom i telom. Znači, nema prevare, nema laži. Pričat ćemo još o vašem pedagoškom radu, ali bih voleo jedan jako važan segment isto iz Matovog života i uopšte njegove konstrukcije psihičke, psihofizičke, da je imao ogromnu moć koncentracije. Što možda najbolje oslikava jedan primjer kada ste išli u Australiju na jednu turneju, gdje je on za opkladu, neki čovjek ga je tu isprovocirao, vi ćete malo šire objasniti. Ne, sad ću vam kažem tu priču, dobro, dobro. Donosa vam čak i to možete da pustite gledalcima. Pustit ćemo, da. Znači, ovo je prvi put ekskluzivno u vašoj emisiji. Mi smo bili u Australiji, Sidneja, Adelaida i Melbourne i išli smo tamo jednu turneru 20 dana i na neki način da uvežbamo malo i da promenimo sredinu i interesantno je bilo. I u jednom ovakvom razgovoru u Adelaidi bio je neki naš drugar koji je tamo milioner. I sedeli smo i u opuštenom razgovoru, priča tamo ovamo. On je kazao, sutra ti neće biti onaj protivnik baš lak, samo da znaš. Mate se zezao i kaže, znaš šta, kako misliš da će da bude lak ili težak? On kaže, pa teško ćeš moći da ga pobediš. Mate mu je kazao, ako mi daš 100.000 dolara, australijski, ja ću da okrenem gard i boksovat ću u desnom gardu i prebit ću ga. Ovaj je kazao, imaš 100.000 dolara. Ali kaže, ako budeš samo okrenuo tvoj gard, ako ne budeš mogao da ga pobediš u desnom, kaže, gubiš. On kaže, važi. O toj koncentraciji, on je ušao u taj meč i on je odboksovao 12 rundi u desnom stavu, što nikada u životu nije radio. Znači, nikad to u životu, ni na treninzima nismo radili. Bez ikakve pripreme? Nikada, nijednu pripremu, ništa. Znači, on je bio majstor već sporta, to je u profesionalizmu, govorim kad je prešao u profesionalce. I ja nisam mogao da verujem, znači ja nisam mogao da verujem. Kad sam vidio tog protivnika, to je jedan crnac, dosta je dobar, vidjet ćete i on se dosta mučio tu. Ali ta koncentracija da radi u svom kontragardu, da mora celo kretanje da bude drugačije, to je nezamislivo. Znači ja to nisam vidio nikad da je bilo ko uradio od sportista. Znači ne postoji, to je kao neko ko je levo krilo da ga stavite na desno i da daje desnom nogom, a on levo nog. Znači to ne postoji nigde. On je prvi put to odradio i uzeli smo te pare i kazao je nikad više u životu do kraja, kaže. Nikad više. On je totalno bio iscrpljen, 2 dana nije mogao da se naspava. Znači, to je bilo strava, ali to je u stvari nervna energija. Zato što on nije bio u svome. Znači, nije bio u svom elementu, nije bio u svojoj tehnici, nije bio u svom kretanju. Sve je moralo da ide kontra. I onda je morao mozak da radi. Mozak, strava. To je opterećenje bilo užasno. A kad je boksovao ovde, kad je branio titulu, isto ima tu protiv Konteha, onda je morao da se kreće u desnu stranu, što je vrlo teško u boksu. Znači, on je kontraš, on se kreće oko prednje desne noge, ide stalno. On ide stalno u desnu stranu, protiv Konteha je morao da se kreće u levu stranu, što je vrlo teško i tu je isto koncentracija strava. Bila mu je arkada povređena, bila je 6 kopči i tako dalje. I tu je morao da se kreće od druge runde. Ja sam mu stalno govorio, u svakoj rundi moraš da se krećeš, da se nije kretao, izgubio bi taj meč. Ko je po vama najljepši meč koji je on odboksao? Najbolji meč je bio ovaj u Milanu, kad je postao prvak sveta. To je boksovao protiv Argentinca Cuela. I to je antologijski meč. Znači, to je vrhunac njegove karijere, a i mene kao profesora koji sam gledao to što smo odradili na najbolji mogući način. Znači, sve one godine, 16 godina treniranja, odricanja, svega onoga. Znači, to je meč koji sam naj... Ja sam ga doživeo bukvalno kao da sam neki bog i od ozgoda sam gledao. I napisao sam o tom meču jedan esej koji je fenomenalan. Znači, to je meč i to je vrhunac njegove karijere i on je trebao tada da se povuče. Međutim, okolnosti, znate kako je u profesionalnom boksu, onda menadžer kaže dajte još pare da zaradimo ovo, ono. On je tog trenutka sebe zadovoljio i to je bio njegov vrh. On je posle još radio druge mečeve i to, ali to nije bilo više to. To nije više bilo to. Ali to je najbolji meč svih vremena i na olimpijskim igrama. Na olimpijskim igrama je, u amaterskom boksu je na olimpijskim igrama bio u top formi koju... Sa Kubancem? Sa Kubancem Kariljom je bio tamo. I na prvenstvu sveta u amaterskom boksu je isto bio sa Kubancem u polufinalu.
I boksove to ispred Fidel Castro. To je bio jedan od težih mečeva. I ostvario je svoj san ono što kaže da je uvek maštao. Kaže, obični ljudi mogu se zadovoljiti običnim životom. Ja sam bio sasvim drugačiji. Oduvek su me impresionirale priče o moći, veličini i vladanju. Cezar, Ahil, Napoleon, Aleksandar Veliki su bile imena koje sam pamtio. Želeo sam da uradim ja nešto posebno, da budem priznat i poznat kao i svi oni. Boks sam video kao sredstvo koje mi je mogao odvesti ka vrhu i tako sam onda svu svoju energiju uložio u njega. Na drugom mestu kaže da zbog čega se on razlikovao od drugih, zato što je uvek imao veru u sebe. Da li je ikad bila poljuljena ta vera? Da li je u jednom trenutku govorio da mu se strah usadio u kosti posle jednog poraza? Znate šta, svaki sportista prolazi kroz razne vrste kriza. One ne sme samo da ga obuhvate i ne sme da ga zarobe. On mora da prođe što je moguće brže, bezbolnije i mora da se sretne sa tim. Uvek postoji strah. Nema tog čoveka koji se ne plaši. Znači, ne postoji, ali postoje razne vrste strahova. U borilačkim sportovima ne postoji ni jedan drugi strah sem strah od toga da ćete vi da padnete dole. I to je taj neki inferiorni položaj koji je ponižavajući. Vi gledate u životinjskom carstvu kad se dva psa pobiju, onaj koji je slabiji, on legne na leđa i počne da skiči, to znači predaje se, ovaj neće više da ga dira. U borilačkim sportovima je uvek granica između života i smrti. Ona se uvek tu na neki način simulira. I pravila ne dozvoljavaju da se ubije protivnik, nego pravila su takva da kad vi protivnika dovedete u određenu situaciju, to znači da je izgubio meč. U boksu je najteži taj nokaut. I da nema tog prokletog nokauta, boks bi bio najbolji sport na svetu. I to je nešto što svaki sportista kad ulazi u ring, on se bukvalno plaši tog. Ne plaši se, to ne boli uopšte, nokaut uopšte ne boli. Nego se plaši tog poniženja. Plaši se svega onoga što on gubi tog trenutka. I to je nešto što ga uvek koči. Zato sportista koji ulazi nespreman, on ima ogroman strah. Sportista koji ulazi mnogo dobro spreman, on se tog straha oslobađa 7-8 sekunde. Jer u ringu postoji pozitivan i negativan strah. I u sportu isto. On traje 8 sekundi. 8 sekundi traje do prvog kontakta. Kada se taj kontakt izgubi, sportista više ne osjeća ništa, nikakav ni strah ni ništa. Ako se nastavi posle 8 sekundi taj strah, sportista nikad ne može da postigne dobar rezultat. Zato što ga on koči, utiče negativno, ne dozvoljavam da se krećete, mišići postaju tromi, mozak ne može da razmišlja i ulazi u njega zebnja, zebnja koja se pretvara u grčeve i kraj meča. Profesore, ostalo nam još jako malo do kraja emisije. Hteo bih nešto da vas pitam o vašem pedagoškom pristupu koji je veoma prepoznatljiv i veoma omiljen kod studenata. Najsrećniji sam čovek na svetu, mogu da vam kažem odmah. A to je da ste izbjegli onu takozvanu frontalnu nastavu gde stoji čovek koji predaje tamo nekim mladim ljudima i oni to treba nauči da odgovara. Ne, vi ste uvek skloni improvizaciji, evo kao Mate što govori o tome. Vi ste spremni da dovedete čoveka sa ulice da mu za sat vremena nepoznatog objasnite osnove boksa. Koliko ste to možda nasledili ili koliko vas je tome naučio? Znate šta, ja sam imao talenta za to, baš o čemu pričate. Znači, ja sam imao talenta da budem dobar profesor. I ja sam to kod sebe osjetio i na neki način sam to i pokazao i dokazao, sam sebi sam to dokazao, zato što je to poziv neki koji je u meni bio. I svi moji drugari koji su bili u mom okruženju, oni su postali vrhunski. I Dragan Nikolić, i Miša Janketić, i Krivo Kapić koji je zajedno sa mnom bio u školi, i Ivan Bekjarev, i Pljaka Kostić, njegov sin sada Vuk Kostić sa kojim sam se ja družio. To je generacija 69. godine koja je startovala u Beogradu i svi su postali vrhunski u svome pozivu. Ja sam na mom fakultetu ostao da budem vrhunski profesor. I sve to ne bi bilo da nema studenata, da nema te razmene energije, da nema sale kao vašeg studija gde svakog dana, evo ja sad jedva čekam, meni 41. generacija dolazi. To je nešto najlepše što možda mi se desi. Imate 300 ljudi sa kojima vi komunicirate, koje nešto obučavate, učite, jer oni dođu sa predubeđenjem da je to opasno, da je strašno. I kad shvate da je to prirodno kretanje, kad shvate da je to što on može uvek da izvede, samo uz neku malu korekciju, onda on počinje to da upražnjava i zaljubi se na kraju u to. I na kraju krajeva postane sastavni deo njegovog svakodnevnog vežbanja.
Ako možete samo za kraj da ispričate, jer kao što vi sada budite verovatno ljubav ka profesuri uopšte tom pozivu što ti mladi ljudi danas izučavaju kod vas, tako je i jedan profesor u vašoj osnovnoj školi probudio upravo na jedan neočekivani način. Isto čovek koji nije imao frontalnu nastavu, gde vam je na neobičajan način ispričao priču o Ani Karenjini, o Tolstoju, je li tako? Jeste, to je profesor Sveta... Slušajući ploče. Jeste, Sveta Đuračić, to je profesor srpskog jezika. On je toliki uticaj izvršio na mene da ja to rado pričam svima, a bilo je takvi profesora koji su sve vreme vršili uticaj. Znači, uvek sam imao divne profesore. On je predavao srpski i dolazio je na čas. I mi onako šetamo, gungula, nismo sjeli na mesta. On je doneo ploču Olivere Katarine, doneo je gramofon, bacio je dnevnik sa vrata, normalno profesor baci dnevnik, on padne, to kad udari dnevnik, mi se trgnemo kao on ulazi, ali mi još ono šetamo. Onda je digao noge na sto, uključio je gramofon, pustio je ploču, zažmurio i počeo da sluša. Na ploči je bila pesma Sedim u jednom parijskom lokalu. Lažno se smešim čoveku što gleda, svuda oko mene devojke se ljube i tako dalje. Divna pesma Olivere Katarine. I njemu počinju suze da idu. I mi sad još se nismo smirili, on drugi put pusti. I kad je pustio treći put u ploču, mi smo stali i slušamo dok se ploča nije završila. Onda je on spustio noge dole, ubrisao i kaže, e, deco, kaže, sad ću da vam ispričam nešto. Pošto je on po kazni bio dole da radi kod nas, ja sam završio gimnaziju u Peći. On je došao, inače je đak Sorbone. Onda je kazao, deco, meni se ovo isto desilo. Ja sam u Parizu bio zaljubljen u jednu devojku, ona me je napustila. Onda je on ušao u neki kafić. I ja kad sam išao u Pariz, kad je poginula Dijana, baš 97. godine je to bilo, ja sam tražio taj kafić da se seti mog profesora. Znate kako je to? To je strava. I onda on kaže, ja sam je gledao, ona se tamo ljubila sa drugim i ova ploča ga je strašno dirnula. I onda je ubrisao suze, digao se i mi onako svi isto zapanjeni kao naš profesor, sad ga mi svi žalimo. Onda je kazao, ja danas moram da vam pričam o Lavu Tolstoju koji je napisao jedno delo Anu Karenjinu. U tom delu on priča o jednoj ženi koja je bila žena koja je prevarila muža, možda je bila kurva, možda je bila laka žena, loša je majka bila, sve. Kaže, delo je fenomenalno, to je čovek koji je Gorostas jedan iz Jasne Poljane. Napisao je još jedno delo, zove se Rat i mir i tako dalje. I kazao je, idući čas, neko ko hoće od vas može da pročita, ja ću da vas pitam nešto. I mi smo otišli. Tog trenutka, kad je zvono oglasilo kraj časa, mi trk u biblioteku. U biblioteci nema u to vreme, šta to, 60. godina, nema knjiga. Mi dolazimo iduće nedelje i mislimo on će da nas pita. I kako mi sad ne znamo ko je Ana Karenjina, šta radi on? On je doneo tri rolne filma. Doneo je veliki projektor ruske proizvodnje Luč. Spustio nas je dole u salu za vežbanje. Doneo je čaršafe od kuće, zatamnio prozore i pušta nam film Ana Karenjina sa Gretom Garbo. Mi tad prvi put u životu vidimo Gretu Garbo i fascinirani smo. To je profesor koji je najveći uticaj izvršio na mene. Kako? I na celu moju generaciju. On nas nije terao da čitamo. Nije me terao da idem da učim pesme na pamet. Dante Alighiera, Pakao, na primjer, Raj, Čistilište. Nije bitno koja pesma. On je nama pokazao šta to mi treba da radimo. Jer nam je kazao da su knjige napisane i da tog trenutka kad bilo koju knjigu vi uzmete, vi bukvalno komunicirate i pričate sa tim čovekom u bilo koje vreme kad vi hoćete. I to je nešto najlepše što može svaki čovek da radi. I ne morate da se družite ni sa kim sa kim vi nećete. Znači, ne morate da se družite sa Aristotelom, sa Platonom, sa profesorom Ćirkovićem, sa Lavom Tolstojem, sa Dostojevskim. Nije bitno sa kim. Znači, on je napravio nešto što je za celu moju generaciju bilo fascinantno. Ne samo on, nego svi drugi profesori. Evo, tako, ja sam probao u tom smislu i sebe da izgrađujem, da budem profesor koji treba da ostavi nekog traga na nekoga, jer je u stvari i moja misija to, kao i što je ova vaša emisija ovde. Isto slušajući, gledajući, na neki način, kad ste sami i kad gledate televiziju, onda možete puno toga da naučite, zato što vi u glavi bukvalno vodite razgovore. Ovo što smo vi ja sad vodili, to verovatno svi koji nas gledaju, oni će to isto da rade. A kako je tek sa sportistima kad radite, pa kad imate kontakte, pa kad putovanje, pa to je jedan beskraj, to je nešto što je najlepše na svetu. Profesore, vreme je proletelo, nažalost. Hvala vam što ste bili gost serijala Agape. Hvala i meni, ja se zahvaljujem i stvarno lepo mi je bilo. Takođe, nadam se i našim gledaocima.
Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.